Nažalost, jedan PR, koliko god je kompanija jaka, ne može mnogo ukoliko ne postoji konsenzus u okviru same kompanije da se nekom ciljnom javnošću ili problemom kompanija bavi. Ako je to ciljna javnost, kao u slučaju blogera, dakle, mora postojati konsenzus u okviru same kompanije na nivou menadžmenta, da postoji u komuniciranju još jedna nova ekipa ljudi na različite načine specifično koje moramo da predvidimo prilikom izrade materijala, prilikom promocije, prilikom prikupljenih informacija o našim dosadašnjim akcijama. Kada se tu napravi konsenzus, onda biramo različite alate da se sa blogerima povežemo na vreme, uspostavljamo, održamo i razvijamo odnose, što je definicija odnosa s javnošću. Šta bi to značilo? Čitamo, pratimo, pravimo adrese, povezujemo se sa njima, pitamo ih zašto bloguješ, zašto si napisao ovo ili ono. Jer to su ljudi kojima je interakcija strašno važna. Oni su sve napravili zato što vole da komuniciraju dvosmerno. Pored toga, možete porazmisliti da ih uključite u neku konkretnu kampanju, prodajnu ili promotivnu. Možete blogere angažovati s ciljem da pokrenu društvenu akciju, jer oni su deo društva, mnogo više, nažalost, nego kompanije. I mislim da blogeri kompanijama mogu da pomognu da se vrate u društvo i da zajednički popravljaju različite stvari. Ne može kompanija biti dobra ako nije dobro društvo. I tu ne pričam samo o pukoj društvenoj odgovornosti, jer mi smo jedan nevjerojatno povezan krug u kojem se kompanije postavljaju kao bogovi Olimpa, a ljudi i potrošači i kupci u neko dno, u nekoj veoma nezavidnoj poziciji u kojoj ne mogu da utiču na sopstveni život. Ta se stvar menja, zahvaljujući internetu. I blogeri mogu da budu važan most povezivanja, kao što PR-ovci to mogu da naprave za blogere i kompanije. Mislim da smo svi jači. Mislim da sad postoji toliko zanimljivih i specifičnih grupa ljudi koji komuniciraju i pronose glas, dobar i loš, ali svakako onaj koji tera mozak da razmišlja, da smo svi bogatiji. Priča blogera nije toliko priča uticaja, to je priča veza i interakcije. Ti ljudi su jedni sa drugima povezani i uglavnom imaju plemenite ciljeve. Onaj mali broj koji nema nije uticajan. To je ono što je opšti zaključak cele stvari. Ja mislim da novinarima i kompanijama i svakom drugom ko egzistira u našem ekosistemu koji nas okružuje, bloger može biti od pomoći, kao i oni blogeru. Potrebno je samo da razumemo stvar kao jednaki ravnopravni učesnici života u kojem reakcija svakog od nas može da stvari popravi ili pogorša. Novinar i bloger, po mom mišljenju, vanredno dobri prijatelji. Ono što novinar može da nauči blogera i da tako dobije dodatnu snagu i bloger novinara, pa da tako dobije svežinu i taj real-time element, to je nešto što je divna dodirna tačka te dve grupe. I u tim sinergijama ja vidim budućnost. PR-ovima nije lakše nego ranije, ali bi moglo da bude mnogo lepše, jer je raznovrsnost dijaloga i kvalitet našeg posla sad toliko lep i bogat da samo oni PR-ovi koji ne žele istinski da razvijaju svoju profesiju u ome vide teškoću. Ja vidim divan izazov koji će promeniti naš posao i našu kompaniju i medije i zaista dijalog staviti na prvo mesto jer on popravlja, ne popravlja zatvorenost. Svaka prilika da se dijalog pojača je divna, vanredno pozitivna prilika. Da, teže nam je, imat ćemo više posla. Tako i treba da bude. I sve se menja, i sve se popravlja. Morat ćemo pratiti više disciplina, više razmišljati, biti više online, biti više povezani. Ali ćemo imati i više prostora. I više rezultata. I uživat ćemo u svom poslu, ali i oni kojima su naše usluge i proizvodi namenjeni, sigurno će dobiti bolju vrednost.